I dečki, pre da započne klip, samo sam da vi kažem od koje do koji broj treba da, da pišete u komentar, zato što vo teko nova klip će kada što pokažem što će dobijete na GOV-at i koliko izvlikuvačić ima i postavkite kako da se prijavite, ne kažem od koje do koji broj da pišete komentar, tako da sad ću vi kažem, znači od 1 do 300 može da koristite, znači tije brojke od 1 do 300, tako da u komentar pišete broj od 1 do 300, vaši od nickname, like na mojata Facebook stranica, like na ova video i subscribe na mojot kanal, za podetalno pogledajte ovaj klip pod koji produžuva posle ovo. I pozdrav svi te dečki, ja sam Ljubčo HD i kao što možda vidite, ovo je novo tog Ljubča na New City serverat i ovo ne je kao neki gameplay klip i slično, odnosno po nas od možda znajete deka ovaj giveaway. Znači ovaj giveaway po povod 2k subovi na moj YouTube kanal, znači pred sve sam ljudi se sa pogodaram na 2000 subovi na moj YouTube kanal i na City Shadow of Time na live stream od koga prav koja čekam na 2k subovi. Tako da, znači sad će vi napravim jedan giveaway, momentalno se nađe u mojata vila kada što je su kapije i slično, znači kao što vi kažav u naravnom klipu želi kad će se ja vratam vilata i uspjev se ja vrativ. Tako da, sam da vi kažem, znači parična nagrada će bide 2 milioni. 2 milioni i jedna kola koja će vi ja pokažem podosno, znači 2 milioni će ima 2 dobitni sinio, će dobije automobilota, jedan 2 milioni će dobije. Kako da učestvujete u ovoj giveaway, treba da se prijavite u komentari sa vašim nickname i vaš random broj, da se subnete na moj YouTube kanal, da lajknete ovo video i vo deskripciji na ovaj klip će imate link od mojata Facebook stranica, tako da obavezno će mora da ja lajknete mojata Facebook stranica. Zato što dogo ne ga napravite ove čekori, nema da možete da učestvujete u ovoj giveaway. Tako da dečki, će ima dva dobitnike, izvlekovanje će biti za 2-3 dana, dva dobitnike, jedan će dobije 2 milioni, jedan će dobije kola, a sega izlegovam od vilata i ja pokažem koja kola ja imam za vas. Evo dečki, znači izlegovam je sega momentalno, znači ova je našata stara vila i evo koja zversko koli će ve čeka. Znači to što će dobije 2 milijona će mu ga transferiram preko banka, a to što će dobije ova dzverče, a to je sultan, ne tun, odnosno sultan. Ne tun je samo tuniran, ima spoiler koji ja mu ga stavim. Znači ova je sultan, ne tun je, evo sad će prošetam je baš uvo, znači sultan, ne tun je. Dosta redko ima sultan i ne tun je, tako da vidite možda si ga tunirate dok soberete pari po vaš izbor. Da, dečki, mislim da ga super dobra nagrada je Sultan Netune. Tako da vi kažem, usolite, komentirajte na ovaj klip će se vaši jednik njem i broj, lajknite moja Facebook stranica, lajknite ga ovaj video i subnete se na moj kanal. Izlikovanje za 3 dana. Pozdrav! Konnichiwa.